Niško narodno pozorište je sastavni deo moje kući. Vrlo često, u stvari ne vrlo često, nikad nisam rekao ja idem na posao, nego idem u pozorište, zato što pozorište nije posao, to je moja druga kuća, ne samo moja, nego svih nas koji smo ovde. To je taj neki doživlje stvari. Svojih početaka i same zgrade se sećam još iz ranog detinjstva. Naime, moji roditelji su ovde se upoznali u Narodnom pozorištu. Od svog osnivanja, što je jako bitno, do dana današnjeg, uz Narodno pozorište u Beogradu, Narodno pozorište Niš je jedino koje je radilo u kontinuitetu. Naravno, bili su prekidi tokom ovih nesrećnih ratova, ali nikada ta srž samog pozorišta nije nestala, nije ukinuta, pre svega što se tiče osnivača, i nije ostala bez podrške svoje publike, što je jedan zaista fascinantan podatak. Dušan Dorić, nekada stalni reditelj našeg pozorišta, tu je Irfan Mensur, tu je Saša Glovacki, Aleksandar Đorđević, reditelj. Bila sam dete kad je on režirao kod nas početci njegovi. Sećam se tako tih likova, Rajka Radojkovića, Čika Duce Cvetkovića, Radislava Dimitrijevića Bokija, glumca. Sećam se, evo sad ovog trenutka mi naviru samo sećanja, Dušan Stojović, glumac, Dragan Marković, glumac, moj veliki prijatelj, Radoman Kontić, Mima Vuković-Kurić, Zorica Stefanović. Ne zato što je Niško narodno pozorište ubedljivo najbolje na svetu i tako dalje, nego zato što je moje, a to je toliko ušlo pod kožu da prosto ja ne znam kako bi baš mogao. Morao bi da se naviknem na neko drugo pozorište, malo sam star za to.